Dobar dan svima. Zahvaljujem se pre svega Lidiju Ćilibru koja me pozvala da održim ovo predavanje. Ja sam pedijatar u Domu zdravlja Stari grad u Beogradu, reiki učitelj, akupunkturolog, fitoterapeut i moglo bi se reći na osnovu ovoga, znači mog kratkog predstavljanja, da se u stvari bavim integrativnom medicinom, odnosno integrativnim pristupom u medicini. Htjela bih da se nadovežem na ovaj prethodni panel. Dosta je bilo reči o nasilju, u porodici, o tome kako su žene nesrećne i tako dalje. Međutim, šta te žene čine da bi bile srećnije? Šta čine za sebe? Verovatno sve te koje su tako nesrećne ne čine ništa. Svi smo mi možda u početku nesrećni, pa se u jednom trenutku osvestimo i onda shvatimo da postoje i rešenja za našu nesreću, a to je da se bavimo sobom. I ovi 43% što kaže žena da smo u tranziciji, pa smo krenule da se bavimo sobom, to ne bih shvatila kao negativno, nego kao vrlo pozitivno i bilo bi dobro da se 100% žena danas isključivo i u najvećem broju svog vremena bavi sobom. Jer ako se žena bavi sobom, onda će i njena porodica biti srećna, zato što je ta žena srećna, ispunjena, kreativna i zna šta hoće. Da sada ne zalazimo u neke teške psihologije, ali za sam početak da vas naučim par caka koje možete vrlo lako da primenjujete u svakodnevnom životu. Znači, nalazimo se na poslu gde nas kolege iritiraju, imamo naporan sastanak ili nam se nešto ružno desilo, to isto može se primeni u porodici. Pokazat ću vam jedan, da tako kažem, jednu kratku vežbicu iz Rikija koju možete uvek da primenite. Riki je inače japanska veština kanalisanja životne energije i uopšte tehnika koja nam pomaže u našem ličnom razvoju i duhovnom pre svega. Ta tehnika koju ću vam sad pokazati se zove Hotsu-Rei. Znači, moram da ostavim mikrofon da bi vam pokazala. Znate da ova japanska veština, znači znate da u karate, u judo i svim tim njihovim borilačkim veštinama vrlo je bitan taj izdah ho iz dubine stomaka, jer se u našem stomaku nalazi naš energetski centar i sav stres se locira upravo tu u stomaku. Mi mislimo da je to rameni pojas, ne, to je stomak. Znači, uradite to nekoliko puta i to možete i sada da uradite, ako neko ima potrebu, i vidjet ćete da ćete se nakon toga odmah opustiti. Druga caka koju ću da vam pokažem je, ako ste također u okruženju koje vam ne prija, zamislite oko sebe jedan zlatni krug, znači na podu, otprilike metar prečnika, i kod tog zlatog kruga dižite zlatni zid. Do one visine do koje u tom trenutku osjećate da vam je neophodna zaštita. Znači, dižete zlatni zid oko sebe, zatvarate ga gore i to je vaše zlatno okruženje, vaša oaza mira, vaša energija koju niko u tom trenutku nema pristup. Znači, to možete da uradite u svakom trenutku. Ako se izvežbate, znači, možete to čak da radite i u hodu. Treća caka, pošto je bilo reči o nasilju u porodici, znači govorimo ne samo o psihičkom, nego o fizičkom nasilju, isto to samo se zamisli jedna velika lopta. Znači, oko sebe zamislite jednu veliku zlatnu loptu i u toj svojoj lopti osjećate se sigurno. Taj koji bude imao lošu nameru da učini bilo šta ružno prema vama će odustati. Znači, to su neke tri kratke vežbice koje nisam planirala da sad o tome govorimo, ali sam jednostavno bila inspirisana ovim što smo sada govorili. Sad bih krenula na svoje predavanje. Znači, vratite samo na početak.
Ja sam lekar, koleginica je takođe ovde pedijatar, endokrinolog. Verovatno ima još lekara, koleginica ginekolog i tako dalje. Šta je u stvari bolest? Jel ako tražimo pomoć lekara, moramo se osjećati bolesnim. Šta je u stvari bolest? Uvređeno je mišljenje da je bolest tako kada se loše osjećaš, kada je tvoj patofiziološki status poremećen i tako dalje, kada ti neko kaže da si bolestan, kada spadaš u grupu statistički obrađenih pacijenata sa tim i tim simptomima i ti onda misliš da si bolestan i onda ideš kod lekara. Da li je to, da li si ti zaista bolestan ili nisi, prema klasičnoj medicini, odnosno ovoj zapadnoj, znači ako spadaš u grupu onih koji se poklapaju sa vodičima dobre prakse, koje mi sada dobijamo po našim zdravstvenim ustanovama, ti si bolestan čovjek. I šta je medicina? Vratite slajd. Klasična medicina, doći ćete kod doktora, doktor će vam odraditi sve što treba, to već znamo, da sada vas ja na to ne podsjećam. Klasična medicina, skupa dijagnostička sredstva, skupe terapije, lekovi, vakcina itd. I spadamo znači, u grupu onih koji se leče, koje leči doktor, pri čemu da li je pacijent taj koji odlučuje o tome kako će da se leči i da li je pacijent taj koji zna u stvari šta je dovelo do njegove bolesti. Lekar klasične medicine može da mu kaže da je na osnovu poremećaja biohemijskih parametara, rentgenskog snimka i tako dalje došlo do te bolesti. A da li je uzrok te bolesti baš u tome? Zato postoji jedan drugi vid medicine. To je takozvana alternativna medicina ili tradicionalna medicina. Kad malo bolje razmislimo, neko ko se bavi i jednom i drugom medicinom, vrlo lako dolazi do zaključka da nema razlike, da ne možemo da delimo medicinu na alternativnu i klasičnu. Postoji samo jedna medicina. Naš problem je na fakultetima medicinskim što mi ne proučavamo i ovu drugu medicinu, tradicionalnu. Mi proučavamo samo zapadnu medicinu. Znači, automatski student medicine u samom startu nema nijednu informaciju o tome na koji način sve on, uskraćen je za informaciju, na koji način sve može da pomogne svom pacijentu. A paleta je ogromna. Znači, mi u klasičnoj medicini se bavimo jednim pravcem medicine, a ti pravaca ima mnogo. Znači, ono o čemu ćemo mi danas da govorimo je integracija svih tehnika i metoda koje postoje. Idemo dalje. Prema klasičnoj medicini, šta je bolest? Bolest je kad imamo infekciju, visok pritisak, povišen holesterol, karcinom, razno razne poremeće na nivou gena i tako dalje. To je znači prema klasičnoj medicini sve što se može laboratorijski skenerom, magnetnom rezonancom, rengenskim snikom dijagnostikovati, to je za klasičnu medicinu bolest. A šta je bolest za, da kažemo, alternativnu medicinu? Za alternativnu medicinu je bolest energetski disbalans u organizmu jednog čoveka. To je, kad dođete kod doktora, terapeuta koji se bavi nekom od tradicionalnih tehnika, njemu praktično i nisu potrebni, nije mi potrebna vaša anamneza, nije potrebno da uzima anamnezu. On samo locira energetski disbalans na našem telu. Jer tamo gde je energetski disbalans, tamo treba, znači, ponovo obnoviti taj, da kažem, protok energije, ne bi li se uspostavila jedna harmonija u našem telu. Jer samo kad je čovek harmoničan, u energetskom smislu, on je i zdrav. U čemu je razlika u pristupu u klasičnoj i alternativnoj medicini pacijentu? Prema definiciji Svetske zdravstvene organizacije, šta je zdravlje? Zdravlje nije samo odsustvo bolesti. Zdravlje je celokupno blagostanje jednog čoveka koje se bazira i na
o kojoj se odnosi i na fizički nivo, i na psihički, emocionalni, duhovni i na njegovo socijalno okruženje. Klasična medicina posmatra samo dva aspekta, fizički nivo i delimično psihički nivo. Svi ovi dublji nivoi koji su mnogo važniji za naše zdravlje spadaju u domen svih ovih drugih tehnika koje su, nažalost, kod nas poprilično zapostavljene. Naše telo, jedan čovek, nema samo svoje fizičko telo. On u sebi poseduje pet različitih tela, odnosno pet različitih energetskih bića, a to je fizičko biće, psihičko, emocionalno, eterično i duhovno biće. Prve energetske blokade i prvi stresovi koji se dešavaju, dešavaju se upravo na tom najdubljem nivou, duhovnom nivou. I kasnije, kroz godine, kroz vreme, sa duhovnog nivoa, blokade se šire ka telesnom nivou i ispoljavaju se kao bolest. Fizička bolest, to je ono što leči klasična medicina. Trenutak kad je nastala ta bolest, odnosno, povod za tu bolest, to je trenutak koji treba da se leči, da se pronađe taj trenutak, da bi se zaista pomoglo čoveku. Jer, ako ne pronađemo taj trenutak, mi samo vršimo simptomatsko lečenje, odnosno, ublažavamo njegove tegobe, ali ga ne lečimo. Ako pronađemo uzrok na duhovnom, emocionalnom, eteričnom nivou, mi ga, u stvari, pomažemo mu da se čovek isceli. I još jedna razlika između klasične pristupa u klasičnoj medicini i alternativno je što u klasičnoj medicini, ko je tu ključ izlečenja? Lekar. Vi kad dođete kod doktora, on je taj koji pomaže, koji vas savetuje, koji vam daje lekove, koji vam kaže, ili ja, kad ga pitate da li da uzmem čaj ili ovaj lek, on će kaže ili ja ili čaj. I to su otprilike odgovori lekara koji se bave klasičnom medicinom, zato što ne poznaju ovu drugu medicinu. Ali pristup u alternativnoj medicini je drugačiji. Ključ izlečenja je u pacijentu. Lekar ili terapeut je taj koji je samo instruktor, koji samo ukazuje na to u kom pravcu treba da gledate da biste sebi pomogli. Poenta isceljenja je u nama samima. Ne može niko da nas izleči ako mi to ne želimo. Pre svega moramo da želimo da budemo izlečeni. Mnogi će sada kažu šta je sa genetskim oboljenjima i tako dalje, čuli smo dijabetes, ono. To su, kada posmatrate sa spiritualne tačke aspekta, vrlo kompleksna oboljenja koja možda u ovom trenutku i najčešće čak i nemaju nikakve veze sa tim malim pacijentom koji je u tom trenutku oboleo. Znači, sa ovim sadašnjim trenutkom. Znači, to su vrlo ozbiljne stvari sa kojima se treba pozabaviti. Što znači da pomoć klasičnog lekara i njegovo znanje iz oblasti i klasične medicine, ali i tradicionalne, može da bude pravo rešenje za svakog od nas. Jačanje volje, samopouzdanja, kreativnosti. Jer šta može da bude uzrok bolesti? Šta je bolest? Po tradicionalnoj medicini, bolest je tuga, bolest je nezadovoljstvo, bolest je neispunjenost, neostvareni talenti, neizgovorene reči, to je bolest. Nedostatak emocije, nedostatak empatije za druge ljude, to je sve bolest. Vi kada slušate Indijance i kada ih pitate, severnoameričke Indijance, šta je za njih medicina? Za njih je medicina sve. Sad ovo što mi pričamo je medicina. Ovo što smo malo preslušali je medicina. Svaki kontakt čoveka sa čovekom, čoveka sa prirodom, je medicina. Znači, mi moramo u svakom trenutku da vodimo računa o tome šta govorimo i šta mislimo i da ono što mislimo, to i govorimo. Jer ako ne govorimo ono što mislimo, to na nas lično ostavlja velike posledice. Neiskrenost, mržnja, sujeta, ljubomora, to su sve komponente
koje utiču na naše lično zdravlje. Znači, mi nekoga možemo da mrzimo, ako imamo razlog. Da li imamo razloga? Da nam se neko ne dopada i tako dalje. Ali ta osoba to ne osjeća ni na jednom polju. To mi osjećamo. Znači, sve ono negativno što gajimo prema drugim ljudima, ako uspemo da proradimo kroz sebe, bit ćemo mnogo zdraviji mi lično. Sve bolesti, hormonske, na primjer, prirode, kao što je dijabet, kao što je sterilitet, kao što je dismenoreja, da sad ne pominjam koliko ima bolesti, bolest tiroidne žlezde, upravo potiču od toga, od tih blokada koje mi lično sebi stvaramo. Nama niko nije kriv što smo mi bolesni. Mi smo ti koji treba da odlučimo, da shvatimo prvo da je problem u nama, da promenimo kod sebe nešto, da smanjimo svoj ego i da se prepustimo sebi. Što znači prepustiti se sebi? Biti pošten prema sebi i shvatiti koje su moje mogućnosti, koje su moje granice, dokle mogu da idem, dokle smem da idem. Jer u tim svojim okvirima, ako se krećemo, u okvirima koji su nam Bogom dani, mi samo tad možemo biti realizovani i srećni. Sve drugo što želimo, bez nekih, da kažemo, podrške naših vrlina, možemo mi da želimo koliko god želimo, ali to je na silu, to nije ono što je prirodno. Onda se umaramo, onda smo nezadovoljni, jer nismo postigli svoj cilj, nismo ostvarili svoje ambicije itd. Znači, pošten pogled u sebe, to je ključ rešenja za mnoge bolesti. Druga stvar, opraštanje. Opraštanje sebi i drugima. Lakše ćemo oprostiti drugima nego sebi. Oprostiti sebi za greške koje smo napravili je najteže. Ja znam, u Reikiju, time se dugo bavim, svi moji klijenti, kada dođe trenutak da treba da oproste sebi, to im je najteže. Opraštanje sebi. Šta znači opraštanje sebi? Prihvataš svoje greške, shvataš da si ti možda prouzrokovao tugu, nesreću kod neke druge osobe, a kod sebe naročito, je trenutak kada mi u stvari suzbijamo svoj ego. Ego je taj koji nas najviše ometa da napredujemo, da budemo srećni i da imamo bolju komunikaciju s drugim ljudima. Ja ću samo da pročitam kako da smanjimo, da vam čisto ovako ilustrujem, kako možemo da smanjimo ego u svakodnevnoj komunikaciji sa drugim ljudima. Znači, ako shvatimo da postoji drugi ljudi, da i drugi ljudi imaju prava da kažu šta žele, kao što smo sad ovde čuli, da i drugi ljudi imaju pravo na svoje mišljenje, da mi nismo najpametniji, da ne moramo uvijek da budemo u pravu, onda to znači smanjiti ego. Ali kako kaže, evo ovde, biti usredotočen na sebe, a ne na osobu, kad sa nekim razgovarate. Ne izražavati odmah reakcije kao onome koji govori. Znači, pustite čoveka da ispriča šta ima. Pažljivo slušati drugoga bez prekidanja. Govori mirno i ljubazno. Ima i prijatan izraz lica. Ne bi trebalo da odmah kažeš da nešto ne možeš da uradiš. Ne bi trebalo da insistiraš na nečemu samo zato jer ti se to sviđa. I ne bi trebalo da se žališ na druge na kritičan način. Ne smemo da osuđujemo druge ljude jer ne znamo šta je u njihovoj duši i zašto su takvi. Upravo, integrativni pristup lečenju obuhvata sve ovo o čemu smo pričali. Posmatranje, znači, jednog čoveka u celini. I zašto kažemo bolest mora da se ceni? Zato što je nama bolest, nikome bolest ne pada s neba. Na neki način, svako od nas je svoju bolest zaslužio. Zašto? Zato što je bolest opomena da nešto u sebi moramo da menjamo. Bolest može i tekako da bude korisna jer nam pomaže da mi, savlađujući sami sebe, prepreke koje smo sebi stvorili, u sebi stvorili, savladamo i da krenemo dalje. U kom pravcu? U svom duhovnom razvoju. Jer od svih onih bića koje sam pomenula u nama, najvažnije je duhovno biće. Naša duša. Kad te duša boli, onda te sve boli.
kad si srećan, kad si realizovan, ništa ti ne smeta. Ima slučajeva jako teških bolesnika koji dolaze kod mene na Reiki, koji su izuzetno srećni, bez obzira što njihovo fizičko telo bolesno, zato što su realizovani, kreativni su. Bolest ih je na neki način naterala da se vrate sebi, da shvate u tom teškom stanju, da su sposobni da pišu, da crtaju, da slušaju lepu muziku, da komponuju. Znači, oni su se realizovali u tom domenu koji je bio potpuno uspavan dok se nisu razboleli. Ajmo dalje. Kako sami sebi da pomognemo? Preventiva je najvažnija u svemu, pa naravno i u ovome što mi pričamo. U klasičnoj medicini prevencija je da se šetamo, da jedemo zdravo, da primamo vakcine, uglavnom to. Tu će do koleginice će da me dopune, naravno, kasnije. Ako svemu tome dodamo i rad na tom duhovnom i emocionalnom nivou svog bića, onda će sigurno ta prevencija biti mnogo uspešnija. Ja ću sad ovde da navedem dva modela. Jedan je model prevencije kod u Reikiju, a drugi je model u Ho'oponopono sistemu, to je pripada domenu nekih havajskih terapija sa Havaja, da ne kažem havajskih šamana. Reiki princip, vidite o čemu se tu radi, samo danas ne brinem. Samo danas se ne ljutim i samo danas poštujem roditelje i starije, samo danas pošteno obavljam svoj posao i samo danas sam zahvalan za sve. Zašto samo danas? Zato što smo zaboravili da živimo u sadašnjem trenutku. Što brinemo za prošlost, za koju uopšte ne moramo da brinemo, ona prošla. Što brinemo šta će se desiti u budućnosti, a mi ne znamo da li će se to desiti ili neće, mi samo pretpostavljamo, zbog toga se blokiramo, brinemo i potpuno zapostavljamo sadašnji trenutak u kome mi zaista sada jesmo. Dokazano je da 90% stvari o kojima brinemo da će se desiti u budućnosti se uopšte ne realizuju. Realizuje se samo 10%. Znači, ima li razloga da se toliko brinemo unapred, a pritom zapostavljaš sadašnji trenutak? Uživati u sadašnjem trenutku. I ako pokušate da ponavljate ovi pet Reiki principa svakoga dana, nekoliko puta, verujte da se potpuno promenite kao ličnost. Čak se i vaš karakter promeni. Zato što nećete biti ni besni, ni ljuti, nećemo optuživati druge ljude. Poštovat ćemo roditelje, poštovat ćemo svoje nadređene, jer oni su nam ipak nadređeni. Poštovat ćemo svoj posao i biti zahvalni za to što imamo posao. Neko nema posao, mi imamo posao. U tom svom poslu ćemo se truditi da budemo što kreativniji i pozitivniji, pa ćemo u svom poslu i napredovati ako nismo zadovoljni platom. Znači, moramo mi da uložimo napor u svoj napredak, a ne da očekujemo od drugih da ulažu u nas, unapred, zato što nam veruju da ćemo mi jednog dana nešto dobro da uradimo. Nema tog uspeha. Uspeh je isključivo u nama. Samo danas sam zahvalna za sve. To je ovo što sam rekla. Zahvalni smo. Ja sam zahvalna Lidiji Ćulibrk što me pozvala ovde. Svako od vas treba da bude zahvalan nekome. Zašto smo mi ovde sad u ovom trenutku? Nije slučajno što smo baš mi u ovom trenutku ovde. Verovatno, svako od nas danas treba nešto ovde da nauči. I svako od nas posle ove konferencije da izađe, da tako kažemo, sa višom energijom, na višem kvantnom skoku nego što je bio pre nego što je došao. Molim sledeći slajd. Ho'opono principi. Ova tehnika samoisceljenja, znači samo to da ponavljamo, volim te, oprosti, žao mi. Volim te, oprosti, žao mi. Volim te, oprosti, žao mi. I samo to. Vrtite u krug, ceo dan. Uopšte nije bitno da li se to odnosi na nekoga ili se odnosi na vas. Kaže, volim te. Volim i sebe, ili tako? A volim i nekoga koga sam možda uvredio.
Nebitno je. Dovoljno je to ponavljati. Energija reči, kao mantre, kad se ponavljaju, kao molitve, energija koja se proizvede u tom trenutku izgovarajući ove kratke rečenice, je ta da upravo ide, to se kaže, inteligentna energija, tamo gde je u tom trenutku najpotrebnija. Znači, volim te, oprosti, žao mi je. Kad posmatrate sebe, kad kažete voliš sebe, juče smo mi imali neko predavanje kod mene u Domu zdravlja i pitali, 70 žena je bilo. Ko od vas voli sebe? Javilo se njih nekoliko. Od 70 i nešto. Znači, volim te, volim sebe. Pre svega volim sebe. Oprosti, oprosti sebi. Molim sebe, samu sebe, dušu moju da mi oprosti što sam je zapustila. Svoje organe što sam je zapustila. Svoje srce što sam ga zapustila. Svoje srce što ga blokiram. Jer u srcu je ljubav, umetnost, kreativnost. Ako ja blokiram svoju srčanu čakru, svoje srce i ne dozvoljavam drugima pristup, muško, žensko, nije važno, znači blokirana sam, svesno to radim. Zbog čega? Zbog mog ega, zato što mislim da sam ja najlepša i najpametnija i da niko mi ne odgovara, svi su drugi bez veze. Blokada srčanog ega nije tačno. To što mislimo nije tačno. Isto tako, potreba da se oslobodi energija iz ovog dela je to pružiti ljubav. Zašto je neophodno da pružamo ljubav? Pa moramo da pružamo ljubav. Ljudska smo bića. To je potpuno prirodno. Pružati ljubav i primati ljubav. Koliko pružiš, toliko treba i da primiš. Jedan banalan primer. Znate ono, poklonite nekom nešto, od srca, a on, jao, pa ne znam što se troši, o, pa nemoj, molim te, pa ne mogu to da primim. Znači, to je nešto što prvo uvredite tog čoveka, a druga stvar, to je banalan primer, vi ste se blokirali, taj trenutak ljubavi, ta sitnica kroz koju on želeo da vam iskaže ljubav, je sada potpuno izgubila svoj smisao. I mi smo ostali uskraćeni za taj jedan mali energetski input nama, koji može vrlo pozitivno, u stvari i sigurno vrlo pozitivno da utiče na nas, da smo mi sad rekli, mnogo ti hvala i onako da budeš srećan, eto, vidiš, moja prijateljica se setila da mi pokloni nešto lepo. Znači, žao mi je, to je ono što sam rekla malo pre, oprostiti sebi, to je najteže. Ali isto tako, oprostimo sebi u odnosu na sebe greške, u odnosu na druge. Znači, izvinjenje, izvini, žao mi je, to je nešto što retko i teško izgovaramo. Tako da bi današnje svoje izlaganje završila time da integracija, znači poznavanje celokupne medicine, od Ajurvede, koja je stara preko 5000 godina, koja je bazična medicina, preko svih tradicionalnih medicina, preko kroz klasičnu medicinu, koja je najmoćnija, sigurno, molim vas, da nećemo trčati kod homeopate, ako imate upalu slepog creva, ili je dete u ketoacidozi, ili je se desila saobraćajna nesreća, znači trčat ćemo u urgentni centar, trčat ćemo na kliniku, sva hitna stanja podrazumevaju da se trebaju tretirati klasičnom medicinom, naravno. Takođe, dijagnostičke metode. Nećemo sigurno dopustiti da nam bioenergetičar postavlja dijagnozu, nego on može da uspostavi, da oseti gde je energetski disbalans, ali pravu dijagnozu ćemo otići u laboratoriju, na skener, na magnet, pa ćemo da vidimo o čemu se zaista radi. To je jedan aspekt lečenja, jedan aspekt dijagnostikovanja. Ovaj drugi aspekt je da sve ovo što smo dobili, sve ove informacije i terapiju koju smo dobili, potpomognemo ovom drugom medicinom, svim ovim drugim mogućim, znači potencijalnim ili postojećim, znači metodama, tehnikama, da bi se to nekako sve uskladilo. Jer, ponavljam, imamo naše biće 5 nivoa. Klasična medicina podrazumeva i leči prvi, drugi nivo, telesni i psihički, sve ove dublje nivoe, možemo da tretiramo svim ovim drugim metodama. Ako sve to poznajemo, onda mi zaista možemo da kažemo da se lečimo na pravi način, da smo mi ključ izlečenja, a ne doktor. Doktor nije ključ izlečenja, doktor je samo tu neko ko će ti pomogne,
koliko god zna i ume, ali čovek sam sebe mora da leči. Leči će tako što jača svoju volju, što je, govorili smo o obrazovanju, znači što ima mnogo informacija i na svu sreću, o načinima kako može da se leči, na svu sreću postoje časopisi kao što je i Lepota i zdravlje, gde možemo mnogo informacija da dobijemo i o tome, znači za široke narodne mase, da se ljudi informišu šta sve postoji, na koji način mogu sebi da pomognu i da ih podstaknemo da to rade. Eto, toliko od mene. Je li ima pitanja? Ili ima pitanja? Izvolite. Evo ovako, pitanje je za Dom zdravlja Stari grad. Evo ono što moram da kažem je da mi pri Ministarstvu zdravlja postoji komisija za tradicionalnu medicinu, za one koji ne znaju, naročito iz Bosne i Hrvatske koji su došli, to kod njih još ne postoji. Mi imamo tu sreću da je, znači, kod nas 15 metoda tradicionalne medicine registrovano, da postoji preko 200 i nešto lekara koji imaju dozvole da rade u tim metodama. Za Reiki, konkretno nas dve samo imamo dozvolu, da se te metode sprovode kako u državnim, tako i u privatnim klinikama i ordinacijama. U mom domu zdravlja mi imamo dozvolu ministarstva da radimo reiki, jogu i akupunkturu. Nažalost, još uvek to nije plaćanje preko fonda, nego se plaća tretman, pacijent mora to posebno da plati, ali sada je naša akcija usmerena ka tome da pacijenti mogu i preko zdravstvenog fonda da dobiju ove usluge. Naprimjer, što je još dobra strana ovog našeg zakona, naprimjer u odnosu na slovenački, u Sloveniji lekari takođe imaju radne dozvole za tradicionalnu medicinu, međutim, oni su morali da se opredele ili će da rade klasičnu medicinu ili alternativnu. Znači, ne mogu da se bave i jednom i drugom medicinom, tako da morate zaboraviti da ste završili medicinski fakultet i tako dalje, ako želite se baviti alternativnom medicinom. Kod nas to ne postoji, znači mi težimo k ovom integrativnom pristupu, gde mi u stvari se, gde je u stvari cilj da imamo što više lekara koji poznaju i jednu i drugu oblast. Pitali ste me gde, znači u Domu zdravlja Stari grad, možete tamo da se javite. Ima još pitanja? Doktorka, rekli ste da smo svi na neki način svoju bolest zaslužili. Htjela bih samo da malo razjasnite kako je to u slučaju dece. Mislim, pretpostavljam da je to vezano onda za roditelje, ali samo malo ako možete to da objasnite, kad su deca u pitanju i lečenje. Da, ja sam inače pedijatar i ja reikijem nikada ne lečim decu. Znači, ne dolaze deca kod mene na tretmane, nego majke. Insistiram uvek na tome da majke nauče da rade sa svojom decom. Evo zbog čega. Na dva načina mi nasleđujemo, nasleđe dobijamo na dva načina, jedna osoba. Jedan je spiritualni, a drugo je taj, da kažem, genetski, koji dobijamo od roditelja. Znači, ako se u jednoj osobi sklopi da je i spiritualni taj aspekt uklopljen u taj fizički, odnosno da zaista istinski, suštinski pripadamo toj porodici iz koje smo se rodili, u kojoj smo nastali, onda možemo da kažemo da je takva osoba zdrava. Da je takvo dete zdravo. Međutim, nekada se desi da ta naša duša, o kojoj sam pričala, koja nam je najvažnija, uđe, naseli telo kome zaista ne pripada, nego je potpuno ulazi u neku stranu porodicu, onda može da nastane problem. I to su obično ljudi, odnosno deca, koje imaju te neke nasledne faktore, nasledne bolesti. To su deca koja se vrlo teško uklapaju u svoju porodicu, pa kažete, ovo dete izrod iz porodice. Vidi, mi svi ovakvi, a vidi njega, on umetnik, a mi svi inženjeri. Ne znam, moj baš hoće svira klavir ili balet da igra, a mi svi fudbaleri. Znači, u tradicijama
starim tradicijama, afričkim, indijanskim, gore na istoku, to je prepoznato, to je potpuno normalno i prirodno da se zna da je možda ta duša negde zalutala. I onda šta se radi s takvom decom? Daj im se podrška. Nema veze, ti možda nisi suštinski naš, ali mi te volimo. Mi smo te rodili, imaš neke naše gene i mi te volimo. I daje se takvoj deci podrška. Šta se dešava kod nas na zapadu? Takva deca bivaju na neki način odbačena. Koliko imate nesrećne dece upravo zbog toga što im je nametnuto da budu ono što nisu. Da se ukalupe u okvire svoje porodice, a oni u stvari tome ne pripadaju. Sramota je možda za jednu porodicu da dečak igra balet, ali on to želi, on to voli. Onda će oni da ga puste da ide na fudbal i to dete će da bude celog života nesrećno zato što nije ostvareno u onome što zaista zna da radi i u onome što bi ga zaista pričinilo srećnim. I zato je vrlo bitan aspekt tog duhovno-energetskog rada sa roditeljima koji pre svega treba da prihvate sebe, da raščiste sve sa sobom i tek onda da dobiju na neki način snagu i pravo da se obrate svom detetu. Jer u duhovnom smislu mi često dobijamo decu koja su mnogo zrelija i starija od nas. I mi od te svoje dece treba da učimo. I zato imate one dece starmala, kaže ovo dete je starmalo. Kad ga pitaš sa 2-3 godine, kad vam uđe u ordinaciju, on sve zna. Njemu je potpuno sve jasno. Vi razgovarate sa njim na ravnoj nozi. Odgovore koje daju takva deca su fantastični, odgovara u trenutku, odgovara vrlo jednostavno, a vrlo mudro. To su ta deca koje su, da kažem, stare neke duše, zrele duše, koje su došle na ovaj svet da nas nešto nauče. I verovatno ste čuli za ono, ne znam, indigo decu, kristalnu decu i tako dalje. To su, znači, deca prema kojoj mi treba da imamo mnogo poštovanja. Prema svakom detetu treba da imamo poštovanje, ali prema takvoj deci specijalno poštovanje. Jer to su naši učitelji, bez obzira što su mali. Ja još jednom zahvalila doktorki pre svega na sjajnim principima, za Ho'oponopono smo već čuli, tako da se nadam da ćete ponavljati danas te tri mantre, a to je izvini, oprosti i volim te. Svima će nam biti eto, lepše. Ono što je važno da kažemo, to da bez partnera ova konferencija ne bi izgledala ovako sjajno i zato vas sad molim da pogledamo spot našeg partnera Denioba Food Grupa i naša omiljena kravica. We go together, you always help me with all the hard stuff. Day or night, 'cause you're the best friend in the whole wide world. Samo moja kravica, uz mene svaki dan.